tako, kad smo se našminkale i doterale u radno odelo i u posao. Ha, dobro, šta, bit će nam lepše ako smo doterane pa usput radimo, zar ne? Nego šta. Tako da, ogledalce moje drago, ti možeš sa strane. Jer ćemo sada pokazati neke zanimljive stvari kako možemo sami da uredimo naš dom bez mnogo kupovine, bez mnogo troškova, uz stvari koje možemo sačuvati, nekih starih stvari koje možemo možda naći negde u blizini. Naprimjer, daske. Kada vam se desi da prođete pored neke stare daske, vi nju na stranu. Pa vam se desi nakon nekog vremena da nađete još neku staru dasku i nju na stranu. I tako čuvajte daske dok ih ne skupite dovoljno da od njih napravite jedan simpatičan zid kao dekoraciju, jedan dekorativni zid u kući svojoj. Naime, zamislit ćemo da su nam to te stare daske koje smo dugo vremena spremali dok nisu dočekali svoj trenutak i red da od njih napravimo nešto lepo. Možemo ih ofarbati u bilo koju boju želimo. Moj savjet, a ja bar volim onako malo rustično, da to bude vrlo malo. Tako da ćemo uzeti, evo ovako, našu kanticu sa farbom. Opet kažem, može biti u različitim bojama. Dakle, uzet ćemo našu farbu i vrlo malo ocedit ćemo farbu, vrlo malo ćemo lagano preći, samo da sklonim sada, ne treba mi više. Preći ćemo preko, ovako, tek toliko. Ne mora mnogo i ne mora detaljno. I opet kažem, može biti bilo koja druga boja. I onda ćemo tu dasku ostaviti da se osuši, baš kao i sve ostale daske koje ćemo isto tako ofarbati. Boje po želji. Iz farbere, naravno. Farbe kao farbe. Nakon što smo ofarbali sve te daske i nakon što su se one osušile, uzmemo čekić, uzmemo eksere. Evo ovde su nam i čekić i ekseri. Ofarbali smo ovde jednu ovu dasku sa crnom bojom, jednu sivkastu boju i uzmemo, evo, ovde su nam ekseri. E sada, vrlo važna stvar. Ukoliko to stavljate na zid, zid, tvrdi zid, možemo naravno i da ukucamo, ali je savjet da uzmemo, ako imamo pre toga da zalepimo nečim, pa na primjer silikonom ili... Kako? Montaž git, kažu pravi majstori. Montaž git. Uzmemo lepo naše eksere. I pogledajte ovaj zid gde smo već sve složili. Aha, lep je, jel da? Da, i sad ćemo staviti i ovu dasku koja nam nedostaje tu i onda posle još jednu ovde. Naravno, mogu biti različite dužine, mogu biti čak i različite širine, da znate. Uopšte ne mora biti ovako sve isto. Još je zanimljivije i simpatičnije. Evo vidite ova dole kako je malo šira, na primer. I ova dole isto tako. Tako da što su različitije, to je lepše i to će nam zid biti zanimljiviji. E, taj jedan je gotov i ovaj drugi već tu stavljamo. Unutra i dobili smo naš, upadaj, tako, zid dekorativni od starih dasaka. To je što se tiče zida. E kako možemo ukrasiti naše stepenice, ili ćemo ih ofarbati onako ovaj deo, pogledajte kako je stepenik, a ovaj ovde deo možemo ofarbati u crno. Zamislit ćemo da nam je ta strana i onda ćemo uzeti ove, vidite, folije samolepljive koje možemo naći u farbarama, knjižarama, gde god i napravit ćemo kalup od čaše plastične. Može biti ova veća, može biti i manja, potpuno je sve jedno. Ovaj ćemo deo da odsečemo makazama i dobit ćemo evo ovako. Čisto. Zašto? Zato da bismo tuda mogli da označimo markerom ili olovkom, potpuno je sve jedno. Napravimo krugove koje ćemo onda da isečemo makazama. Krug. I da ne biste čekali, znate već kako se seče, ne moram to da vam pokazujem. Tu imamo mnogo isečenih već. Evo ih, belih, lepih. I samo uzmemo i skidamo ovaj donji deo
kao nalepnica u stvari, na taj način. I kad skinemo, onda ovaj gornji deo lepimo na stepenice. E sada, ako želite, to može biti jedna gore, jedna dole, svejedno. A ako želite da bude onako u nizu, onda samo morate pre toga da iscrtate, da izmerite tačno koja je sredina. Ja više volim da se igram i da to bude na različitim mestima, da bude veselije, zavisi gde to pravite i za koju priliku. Tako. Kada lepite, evo ako sad gledate dobro, krenite ovako da ne bi se ti balončići dešavali unutra i onda ovako lagano spuštajte. I tako ćete izgurati vazduh i ovo je pravi krug. Tako treba da izgleda. Evo, baš tako. Zalepit ćemo ih koliko god želimo i onda ćemo to dobiti da izgleda upravo hopla hop ovako. Stepenice dekorativne isto tako, dekorativni zid uradite sami uz minimalne troškove.